Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Srpske IT edukacije. U prošlom tutorialu samo smo odradili jednu skicu jednog našeg web sajta koji planiramo da odradimo. Evo, upravo je to ova skica. Naravno, ovo je sve, tako reći, bez veze napravljeno, čisto kao neka smernica, neki vodič. Ali to će mnogo biti interesantnije kada budemo odradili. Šta je sada poenta? Ovaj tutorial zapravo govori o predpripremi za sam početak kodiranja i programiranja. Dakle, šta nama treba? Pre svega, potreba nam je folder. Napravit ćemo jedan folder. Ovdje sam ja napisao projects, ali možemo ga nazvati website. To je prva stvar koja nam je neophodna. Nakon toga, kada otvorimo taj folder, treba nam file. I to obično idu 3 fajla. Prvi file je sam HTML file, drugi file je style file ili stil i treći file je JavaScript file. Naravno, uz to može biti neki PHP failovi i tako dalje, ali za neki osnovni sajt ta 3 fajla obično idu odmah. Zato otvaram Notepad i pripremam sve što sam rekao. Dakle, prvo što radim je doctype deklaracija, doctype HTML. Ovo sam već objašnjavao u ranijim tutorialima, neću da sada praktično oduzimam vreme vama nepotrebnim stvarima. Pišem HTML, zatvaram tag, pišem language, samo tren, a da ovdje drugačija tastatura, n, tako. Ovdje ćemo snimiti ovo, pošto sam već išao, nemam na vama četpac, ok, my computer, i nazvat ćemo ga index.html. Naravno, ovdje je neophodno uraditi još neke stvari, pre svega potrebno nam je da, samo tren, tako, napišemo head tag, body, ok, sada ćemo ovdje staviti title. Nećemo ništa ovoga popunjavati zato što je sad ovo samo predpriprema, da znate kako da podesite zapravo sajt sa kojim ćemo raditi. Stavit ćemo meta tagove, meta name, ajde recimo character set, content, samo da vidimo, ovdje je, da, character set UTF-8 i možemo, da, nisam zatvorio, ok, možemo dodati one ostale meta tagove, meta name, zašto ih promašim, ne znam, content, meta name nije content nego autor, a ovdje je content i stavit ćemo recimo Aleksandar Arsić. Naravno, neću sada da produbljujem priču, ovo je samo neka osnova. Povezat ćemo 2 fajla. Prvi fajl je stil, dakle link, rel, skraćeno od relationship, što sam već mnogo puta govorio, style sheet, samo da nisam lepo napisao, style sheet, ovako. Zatim imamo type, obavezno, dakle, text, kosa.css i imamo href, odnosno kad čemu upućuje, zvaćemo ga style.css file. Ovo sve lepo zatvorimo. Sada naravno odmah nadovezujem se na to, pravim CSS file. Dakle, za svaki mogući element koristit ću ovaj selektor da, ok, nazovemo ga style.css kao što sam ga povezao. Stavit ću padding da bude 0. Obratite pažnju, nisam stavio ni piksele, ni points, ništa, samo 0. Zato što je 0,0, nebitno je u kojoj je veličini izraženo. Da li je to 0 volti, 0 metara, 0, ne znam, piksela, svejedno, 0 je 0. Dakle, nema potrebe da se glupiramo dodatnim piskaranjem. Ovo sve snimimo.
I preostaje nam skriptni file. Skriptni file ide unutar body. Sad zašto unutar? Zato što se svaka skripta brže izvršava kada se nalazi na dnu body taga, odnosno pred sam kraj. Zato ćemo ovdje napisati skript, zatvorit ćemo skriptu i naravno sve što nam treba je source, odakle uzimamo samu skriptu, nazvat ćemo je javascript.js, napravit ćemo tako nešto, tako što ću ovdje da napišem neke komentare, dakle javascript.js i ovdje ćemo recimo napisati autor Aleksandar Arsić, zatim imamo nakon toga, što znam, language, s obzirom da je u pitanju skripta, pa to je JavaScript i tako dalje, neću sada oko toga da komplikujem stvari. Dakle, mi sada imamo neku osnovnu strukturu za rad našeg sajta. Međutim, ono što sam zapravo ovim videom hteo da postignem, jeste nova komponenta, to su tutoriali koje mi nismo do sada, to jest ja nisam do sada vama pokazivao, u pitanju je Bootstrap. Šta je Bootstrap? Bootstrap predstavlja framework. Sada, možda ste čuli ranije za reč framework, možda niste, ali najprostije rečeno, framework služi da olakša neke stvari. Čuli ste za jQuery, pretpostavljam, ako ste radili sa JavaScriptom. jQuery je zapravo skup biblioteka, to jest ne skup biblioteka, on jeste biblioteka, file, jQuery file koji skinete, to je svojevrsna biblioteka, funkcija koje samo pozivate i koje obavljaju sve ono što možete i sa JavaScriptom, ali daleko jednostavnije. Na sličan način postoji framework koji se zove Bootstrap i koji olakšava web front-end developerima da razviju website i da bude najbitnija stvar, da bude na svakoj rezoluciji isto prikazan, da isto funkcioniše. Šta pod ovim mislim? Dakle, posjetimo njihov sajt, Bootstrap. Evo. Dakle, kao što piše, Bootstrap je najpopularniji HTML, CSS i JS, odnosno JavaScript framework za razvijanje responsive, obratite pažnju na ovu reč, responsive mobile first project on the web. Šta to znači? Responsive web design je zapravo onaj sajt koji odgovara na svakoj rezoluciji, da li je to tablet, telefon, da li je u pitanju računari sa malim rezolucijama ili je to možda neki televizor sa većom rezolucijom gdje se posvećuje sajt na koji je naravno privezan neki uređaj. Dakle, nebitno. Poenta je da kada ja ovo sad ovako uradim, vidite kako se tačno sve lepo, svaki element se lepo prilagođava. Sad ja mogu ovo da skupljam i tako se sami elementi, kao što vidite, sam tekst, sve se to lepo skuplja. Postaje baš onako kako treba, da bude vidljivo korisniku. Imate sajtove koji ne koriste Bootstrap i naravno ne vide ovo ovako. Ova slika, vidite da kad bih je ovdje sad ovako uveličao, ona se nalazi u sredini, ali inače kako skupljamo ona pređe ispod. Dakle, Bootstrap omogućava na jednostavan i vrlo prost način da nego koder, ali nazvat ću ga koder kao neko zanimanje, napravi website. Evo imamo ovdje njihove neke teme, naravno koje ja neću koristiti, ali ok. Dakle, to je naravno primjer nekih tema. Vidite, dakle, ovo sve što vidite ovdje je moguće uraditi sa Bootstrapom. Ovo su oni namjerno koristili da bismo mi vidjeli šta je sve moguće uraditi sa Bootstrapom. Ovo je prikaz jedne tabele, ovo je checkbox, ovo je naravno neka statistika, HTML5 se koristi ovdje, vratimo se nazad. Da, kao što vidite, vrlo interesantno, vrlo jednostavno. Ja mogu sad naravno, kao što vidite na ovom sajtu, da odaberem, recimo koristim telefon. Evo kako se vidi na telefonu, njihov sajt. To nije problem. Kažu, hoćete like temu, nije problem. Ali je poenta da možete ovo ovako nešto napraviti. Sada ćemo se vratiti na njihov sajt i obratiti pažnju na nešto još bitnije. Kako zapravo ja
Bootstrap da koristim. Imate dve opcije. Prva opcija je da preuzmete Bootstrap foldere, fajlove i da ih sve manuelno, kao što sam ja ovde, snimao, čelo mi se da nisam startovao. Dakle, kao što sam ja ovde manuelno uključio skriptu, kao što sam manuelno povezao stil, tako vi biste sve to manuelno uradili. Ali je to loša varijanta zato što kada se fajlovi lokalno uključuju, oni sporije se učitavaju na web pretraživačima. Da biste rešili taj problem, možete koristiti CDN, tako da ćemo ovde napisati Bootstrap i kažemo W3 School, pošto oni obično imaju odličan izvor za CDN, samo da vidim gde je tačno stavljen. Da, stavljen je ovde, evo ga. CDN, dakle, CDN je skraćenica od Content Delivery Network i ovo sve, samo kopirate, dakle nikakva pamet ovde ne treba, time ne vređam nikog, samo kažem da nikakva pamet ne treba, samo pastujete ovako i to je to. Šta se dešava? Preuzeli ste sa interneta mini verziju CSS fajla, preuzeli ste mini verziju JavaScripta i preuzeli ste, zapravo je za jQuery, a ovo je za Bootstrap sam. I to je sve što vam treba. Šta znači zapravo Bootstrap? Bootstrap u pravom smislu je mešavina HTML-a, CSS-a i JavaScripta. Šta to znači? Kada bih ja ovde kucao, ovo je samo kratak primer, inače neću ovo nadalje koristiti, kada bih ja ovde napisao div, ovako, i napišem ovde class, dakle, šta ja radim? Vi znate da je ovo HTML razumno. Ovde pozivam neku klasu koju mogu napisati u style. Međutim, Bootstrap ima mnogo veliki broj klasa koje mogu da se kombinuju i da daju vrlo lepe efekte, što je i poenta. Dakle, ovde mogu da napišem Jumbotron, dobro, ovako, text center, i ovde ćemo ubaciti recimo, i inače imajte u vidu da oni su stilizovali apsolutno sve, i heading, i paragraf, i svaki mogući HTML5 element je stilizovan kada ovo unesete ovako ovde. Tako da, kada ovde stavim H2 i napišem hello there people, dobro, dobijem nešto ovako. Vidite, dakle, ovo je, Jumbotron je zapravo ovo je ovde div, ceo, koji ima neku pozadinu, a uvek je siva za sada. Ono text center znači da sam stavio na sredini tekst, ali ne samo vertikalno, nego i horizontalno. Naravno, imajte u vidu zašto je Bootstrap like, zato što se sve prosto adaptira na uslove, dakle, sve se, da kažem, adjustuje. Adjust. Dakle, ovde mogu napisati jednostavno, recimo, my personal website. I, dakle, on se prosto proširi i ostane sve lepo na sredini kako treba. Neću dalje objašnjavati primere kako mogu menjati boje, to ćemo raditi mi na sajtu, ali bitno je šta? Da smo uključili sve što je neophodno za korišćenje Bootstrapa i kada imamo sve to sada zajedno kao jednu celinu, možemo napokon šta? Možemo napokon u sledećem tutorialu da počnemo sa izradom web sajta. I nemojte brinuti što niste do sada radili Bootstrap. Bootstrap je u suštini ništa više nego poznanje HTML-a i CSS-a, s tim što samo treba da znate imena klasa. A imena klasa ću vam ja reći, mislim, to možete i sami naći na njihovom sajtu, možete naći naravno i na W3 School, znači to je nešto što i ne treba učiti, to je nešto što prosto zapamtite vremenom. Ništa teško. Hvala što ste pratili ovaj tutorial i vidimo se u sledećem.